I pozdrav svima ljudi, ja sam Komši, da našem videu ćemo da testiramo znači ove petarde, a to su petarda Grom, Fiesta, tačnije Super Pirat ili ti Fiesta, evo je ovdje, jao pade mi. Šta mi je palo, Super TNT imamo tu isto, imamo Veliki Bang i imamo Šok, tako da idemo da ih testiramo. I evo za kraj, znači da kažem koje petarde su bile najjače. Po meni su najjače petarde ovdje bile, znači Veliki Bang, Super TNT i Fiesta, znači su bile po meni ovdje najjače petarde. Znači Šok iz ove godine uopšte ne valja, znači nema ni svetlosni efekat, bolji je dizajn, ali ne puca uopšte onako kako puca Veliki Bang iz ne znam prošle, pretprošle koje god godine, znači bukvalno Šok je pre bio mnogo jači, sada je mnogo slabiji, znači ove tri petarde preporučujem. Znači Veliki Bang, ako kažu da je slab, jeste slab u odnosu na Veliki Bang iz onih prošlih godina, ali opet solidan je. To je Super TNT i tu je Fiesta, tako da Fiesta isto nema svetlosni efekat, ne znam to isto zašto, ali odlične su ove petarde, znači u odnosu na Šok, zato što je Šok mnogo slabiji u odnosu na onaj Šok kakav treba da bude. To je to što se tiče ovog klipa, ja sam Komšija i pozdrav!